malo grafita nije imao neke posebne ove probleme. Ovaj spomenik je opran vodom, znači vodom i pod pritiskom, i koristili smo jako malo neke hemikalije za neke stvari koje treba da se skinu. Na kraju kada se osušio, onda je zaštićen tim najsavremenijim sredstvima koje se koriste za antigrafitnu zaštitu i za zaštitu od vode. Ovo je naš način da mi skrenemo pažnju na značaj održavanja higijene i čistoće ne samo unutar naših stanova i prostora, zatvorenih prostora u kojima se stalno nalazimo, nego i spomenika kulture i nekih mesta koji su nama bitno. Tako da, u stvari, mi želimo da vratimo barem jedan deo našim vernim potrošačima kroz ovu akciju ulepšavanja gradova i spomenika kulture kroz akciju Čisti Srbiju. Akcija je itekako važna za grad, pre svega za jednu širu društvenu zajednicu. Pokazuje način na koji se ljudi, da kažem, društveno odgovorno odnose kad je u pitanju njihovo poslovanje i način na koji mogu deo sebe i deo svog, da kažem, uspeha da vrate onima sa kojima ga zajedno stiču. Veoma važno za grad, naravno, spomenik koji je očišćen je jedan od najznačajnijih simbola, pored svih ostalih, jedan od najznačajnijih simbola Subotice, okupljalište pre svega mladih ljudi u samom centru grada i, da kažem, eto, još jednom u ime grada zahvalnost.